Wagneru je dodeljena uloga, jeste on vežbao i u Africi i svuda da radi vojne i paravojne poslove, pre svega u otimanju rudnika i slično, ali to su manje, kako da vam kažem, operacije nego da vam se da deo fronta. U jednom momentu je on naduvan na tih 25-30 hiljada, to je već bilo jasno, bar Moskvi, da Minski sporazum neće raditi, da koje ukrajinsko pitanje nije rešeno kako je mislila Evropska unija da je pacija. Ono je samo primireno. I tu je počeo rast Wagnera. Priprema i taj Wagner koji se na kraju pojavio kao svetski bauk, se zapravo kao takav verifikovao u ovoj drugoj vojnoj inicijativi. Kao specijalnoj vojnoj operaciji.